Nema dužeg veka, nema lepšeg veka, nema veka za čoveka bez običnog mleka. U čačanskom selu Gornja Gorevnica, u jednom od najlepših seoskih domova kulture, uz dobrodošlicu slatka od belog luka, sastali se eminentni proizvođači belog mrsa da pokažu da se od mleka i mlečnih proizvoda može lepo živeti. Živeli! Da vam u domu bude mir, probajte Milov mladi sir, a da vam život bude sladak. Probajte Milov kajmak. Hoćemo li od kajmaka ili od sira? Možemo i od kajmaka, nije sporno. Evo, recite nam malo o vašem kajmaku. Vi ste i ovde na svom terenu. Da, mi smo ovde domaćini. Iz Gornje Gorevnice. Tačno tako. Gazdinstvo? Miloljuba Đerović. Ovo je duga tradicija, što kaže, dok je još naša baba i deda dok su radili, pa su nastavljali moji roditelji, tu smo ja i supruga, deca su i oni stigli da se priključe toj proizvodnji. Što kaže, stari način proizvodnje, mladi sir, mladi kajmak, pogača, male brojice, šta bih drugo rekao? Surutka. Surutka, naravno, to je neizbežan deo proizvodnje sira. Ne vredi poslužiti kajmak bez pogače. Divno ste se setili da napravite i pogaču. Hvala. Razmišljala sam o tome, ali bio je pravi pogodak. Brojice, domaće pice, da. Da onda degustacija kajmaka bude prava, jer kad se samo proba kajmak bez hleba, bez pogače, to nije prava stvar. Evo, da li deca pomažu? Recite nam. Pa naravno, pogotovo danas i juče. Jer kažu, stočarstvo je na mladima. Jel vidite sebe na relaciji grad-selo ili možda samo na selu ili samo u gradu? Pa sad, kako kad, može i grad-selo. Može? Grad-selo. Pa da, znači ne može selo bez grada ni grad bez sela. Šta vam se to dopalo? Dopao mi se džem od ljutih papričica. Opa, hoćete džem od ljutog? To je mnogo zdravo i korisno. Sa probom. Najbolje. Valja. Šta kaže doktor, jel valja Uz pečenje ide. Pečenje džem, odlično ide. Znamo mi nešto iskustva bez doktora. Odakle ste vi? Mi ovde iz ovog sela. Stvarno, vi ste iz Gornje Gorevnice. Kažite nam za Gornju Gorevnicu malo. Koliko je staro selo? Gornja Gorevnica je najveće selo na području opštine Čačak posle Bresnice po teritoriji. Ima 450 domaćinstava. Broj stanovnika ne opada, nego stalno raste. To znači da je atraktivno za naseljavanje. Čega je tako atraktivno? Ovo je položaj izvanredna lepota krajovi. Položaj, dobri ljudi, zdrava voda, pijaća i čist vazduh. Dakle vam voda? Sa Jeljena, sa brda. Neće slatko. Iz podzemlja. Odlično, to je najvažnije za život. Tu je bio rudnik nekad, pa su kopali rudu magnezit i onda je kljuknula voda dole. Mi smo doveli 400 domaćinstava, koristimo zdravu pijaću vodu, plaćamo svega 10 dinara po kubiku. Odlično. Jeftino. A recite mi... Ali održavamo i para imamo uvijek. Jeste vi radili u gradu ili na selu? Ja sam bio predsjednik vlade u Čačku 8 godina. Predsjednik izvršnog savjeta. Kako vam ime? Živadin Krđić. U kom periodu ste? Diplomirani sam ekonomista, 60 godina ima od završetka fakulteta. Kada ste to bili, kažete, predsjednik? Od 74. do 82. Zlatno doba. U zlatno doba. Kada je Čačak imao $400 per capita po glavi stanovnika. Treći grad u Srbiji bio posle Beograda i Bora. A u vreme kad je ovdje rudnik bio aktuelan, kažu da je najviše skočio standard u Gornjoj Gorevnici, da je tad selo doživalo uspon i razvoj. Upravo tako. Jer je snabdela, sve kuće su tada sređene. I svake kuće je neko radio u rudniku. I svake kuće je neko radio u rudniku. I posle postali penzioneri. Tako.
Evo, supruga kaže posle, vi kažete posle. Posle, nije, dok su bili rudari, to je težak bio rad. Oni Mora hleba. Zarađivali samo da se prehrane i da žive. Koja ste vi Posle je, kad su... Agro TV. Kad je zaživela sloboda, kad su svi se zaposlili u slobodu, kad su krenuli krediti, Sloboda čak. tad je krenuo Tad je život. krenuo. Da, tad je krenuo uspjeh. Sa uživanjem vas slušam. Ali dama gospođa. I šta vi onda za ovu gospođu, da li je ovaj slatko od belog luka? Ovde je slatko od belog luka za dobrodošlicu. Ovo je bilo predviđeno slatko za dobrodošlicu, da, zaista. Zašto ste se odlučili za beli luk? Protiv uroka? Da, i zato što je beli luk antibiotik. To svi odlično znamo za organizam. Zašto koristiti razne... Dobro. Ide prodaja, dobar je sad. Zašto koristiti veštačke proizvode i koristiti lijekove kad može? Beli luk je prirodni antibiotik i ja ga koristim mnogo u velikoj količini i rešila da napravim jedno slatko od belog luka sa raznim dodacima koji su sad moja tajna i koje god probao oduševio je se. Zaista. Se uradila Svetlana Divac, verovatno iz porodice Divac, čuvene porodice Divac iz Prijepolja. Da, svakako. Ste rođaci sa Vladom Divac. Da, svakako. Sa Vlade Divac. Jesmo. Obično mleko, sirevi, pavlaka, to ima Srpska kuća svaka, a najbolji jogurt je... Najbolji jogurt je mlekare Kuč. Osim jogurta, mlekara Kuč je prva u Srbiji počela sa proizvodom papike u Pavlaci. Posle toga su mnogi nastavili mali... Kopirali. Pored te paprike u Pavlaci imamo i seckanu papriku u Pavlaci, kao i mali proizvođači što imaju sireve, to imamo i mi, znate, a jogurt, u pravu ste, hvala na konstataciji. Čuli smo sad od kupaca. Evo, a i ovde vaši flajeri o tome pričaju. A recite nam, je li to porodična priča? To je bila porodična priča i vlasnik je izašao iz porodične priče, ali novi vlasnik nastavlja tradiciju proizvoda koji, vidite da se i sam brend ostao i tako dalje, i dodao još određene stvari, pošto je on pirotski, kako da kažem, ima svoju mlekaru u Pirotu, nastavlja određene proizvode, dodaje... Dodaje taj pirotski šmek. Da, i pirotski šmek i neke pirotske specifičnosti i tako dalje, tako da smo još sad potpunija mlekara. Radimo je promocija i marketing, čuli smo da, a radna snaga je ipak kod malo starijih iskustva. Da, naravno. Mi ovde promovišemo mlekaru Kuč, ovde imamo beli sir, ovde imamo zreli sir, ovo je kozji sir i ovo nam je ovčji sir. Papriku u Pavlaci, seckanu, imamo ovako celu, kajmak, kačkavalj, kiselo mleko, jogurt, pavlak. Mlekara Lazar iz Blaca, Marko Savić predstavlja ove lepe proizvode i možda je jedan od ređih proizvoda na ovom sajmu mleka, odnosno mlečnom putu, maslac. A mlekara iz Blaca pravi maslac, domaći ili kako bismo rekli? Tako je, domaći maslac. Industrijsko domaći maslac pravimo, znači 90% naših proizvoda se izvozi van Evrope. Van Evrope? Tako je. Gde je to onda? Pa Rusija, najveći reon Rusija, Austrija, Mađarska i sve to. 15% naših proizvoda ide kroz Srbiju. Znači, imamo u ponudi više vrste kajmaka, imamo maslac, naravno nema ga nigde, ne možete ga naći, baš retko, imamo 40% masti tvrdog sira. Imate jedan jedinstven proizvod koji nije ni sir, ni kačkavalj, ali je nešto između i kažete, niko ne zna recept za ovaj sir. Receptura jednog čoveka iz naše firme. Tajna. Da li smemo da ga predstavimo? Možete. Naravno, to je naš drugar i kolega Gajić. Jedini je on u tom poslu, u tom siru i stvarno Čuva tajnu. Tu su i Piroćanci, mlekarska škola od 47. datira i jedini sir danas sa oznakom geografskog porekla. Mada tu su i proizvođači iz Sjenice, da se oni ne naljute, slušaju nas. Sjenički sir takođe ima oznaku geografskog porekla, ali i boga mi pirotski kačkavalj. Pa mi već nekoliko godina proizvodimo ovlašćeni korisnici, zapravo možemo da proizvodimo zaštićeni kačkavalj od kravljeg mleka
tako da taj kačkavalj nam dosta znači, čuvamo tradiciju proizvodnje i nadamo se da će posle nas da nastavi da živi, znači proizvodnja kačkavalja. Kad je oznaka geografskog porekla na Piratskom kačkavalju? Mislim da ima Možemo to da snimimo, to je ova markica. To je markica. Ta markica garantuje, znači, pre svega da je urađeno sve prema elaboratu, a ono što je bitno iz elaborata da je tu pitanju zrenje. U toku zrenja, znači, stvara se ona aroma, ukus, ono što treba da karakteriše jedan sir i ovde minimum zrenja je 2 meseca. Znači, ovaj sir posle 2 meseca tek sme da ide u prodaju, a ne kao ovi danas sirevi koji su na tržištu posle nekoliko dana. To mu diktira cenu, normalno. To mu i diktira cenu, s tim da smo mi ovako gledamo da budemo kao škola, da se održimo, ali da nismo toliko profitabilni, tako da su naše cene pristupačne za kupce. To je opći punomasni sjenički sir sa pešterom. Dobar. Dobro, odlično. Koliko dugo ga radite? Pa radio su naši roditelji, dede i sad smo mi nastavili, naš 4 brata, bavimo se tim proizvodom. Vam je najveće tržište? Pa naše lokalno u Novom Pazaru uglavnom, kompletan sir. Ovdje smo samo izašli da se malo predstavimo i da taj čuveni sjenički ovčji sir predstavimo. Koliko unutra staje? Oko 55 kila prosjek sira čisto. Ko može da stoji ovaj sir? A godinu dana može da stoji u ovoj ukaci, a ovim manje. I da se održi svež? Jeste. Da li se tu razbije plesan, kako to održavate? Mi to nemamo tu situaciju da nam stoji godinu dana, već što se to već, što kažemo mi, zrene, odmah ide. U teoriji može da stoji, ali u praksi ne stoji nikada. Probajte prvo ovaj mladi, on je malo blaži. Da, te lekovite trave puno su zastupljene. Koze su čudo. Znači, ovdje nek ima ovdje sve na ovome prostoru, 120 minuta. I ona poslije ide da bira nešto drugo, da jede glog, šipurak, travu, jarac. One vole da biraju. Ste zadovoljni zaradom koju ostvaruje? Mene ne treba mnogo da ne budem zadovoljan. Ja jesam zadovoljan, lično ja. Da, ne treba mnogo. Za nas ovako, da kažemo, ohrabrujuće da prosto imamo zadovoljne proizvođače i da svi zajedno radimo na onome što sam rekla, da ostane srpsko selo i proizvodnja mleka i prosto a da opet vi imate tu interes. Znači, pod broj 1 moramo raditi na tome da privučemo mlade ljudi, da imaju volju, moral i lako je poslije i podići stočni fond. A ovako svi mi nekih 50-60 godina smo to glavna radna snaga. Ovo su sirevi sa dugim zrenjem, znači kačkevalji su sirevi parenog testa. I ja to obično, razlika je velika, ja kao potrošač to nisam znala, ali kao proizvođač bitna je razlika, znači period zrenja mu daje kvalitativno, nutritivno, znači mnogo veću vrednost. Kačkevalji su sirevi koji izlaze posle 2-3 nedelje na tržište, apsolutno su isto dobri za konzumaciju, ali je to poređenje... Koliko traje taj period zrenja? Od 6 meseci pa nadalje, recimo, ovo su sirevi od 3 godine. Vrednost oni imaju na tržištu kilograma ovog sira? Dosta kaliraju tokom zrenja, znači recimo od 10 kila, znači sirove mase, njegova priča tek tad počinje, on kalira čak i do 3,5 kilograma. Znači sad su oni bili oko 10 kilograma, znači treba vam 90 litara mleka da biste izdvojili ovaj kolut, to 35 cm, on izgubi, dođe na nekih 6 kila i nešto, recimo. Posle 3 godine? Posle 3 godine, da. Znači, koliko je taj kolut, koja je onda vrednost, cena, na primjer, kilograma? Da vam kažem, naše tržište... Kako se krije? Da, pa naši sirevi su oko 3000 sada. Na tržištu Evrope ga ne biste našli po toj ceni, sigurno. Ali mi moramo prosto da se samerimo, da vidimo gde smo i gde živimo. Komad sira, gutja i vina, jeca i violina. Poenta ovih sireva je uparivanje sa vinima dobri. Da, mi preporučujemo, ali nikad ne insistiramo. Znači, svi sirevi, ovi sirevi idu uz dobar čaj ili uz dobro vino.
Znači, prosto sami možete da degustirate, znači ne idu za vina koja su opora, koja su jaka u svojoj teksturi, prosto moraju da se upare tako da ne izdominira ni jedan ni drugi proizvod. To je neki kriterijum, da. Kad je reč o čaju, koji čaj bi mogao da se upari? Recimo, Francuzi, Švajcarci, ljudi koji žive na Alpima, oni piju recimo čaj od đumbira, domaće, livatske čajeve, znači to nikako vodu i nikako gazirana pića. To nije marketing, to je istina. Pranjanima, na obalama Čemernice, u jednoj mlekari, nekad poljoprivredno gazdinstvo, danas mlekara Starčević, sa jedinstvenim proizvodima zaista na tržištu, rolovani kajmak. Čuli smo za rolovani sir, ali za rolovani kajmak? Rolovani kajmak je bila neka moja ideja. U startu sam se mučila da dođem do kajmaka, pa sam onda uspjela da dobijem fantastičnu koru s kojom sam mogla da se igram. I onda sam jedno jutro došla na ideju da isečem šnite, da smotam rolne i to je našlo strašnog odjeka na tržištu, tako da ja ovo kajmaka koliko imam prodam ga skade. A prodajete se na svim manifestacijama, zaista ste zaštitni znak mnogih manifestacija, pratimo se u stopu, svuda ste po Srbiji, nije vam teško. Gde je glavna prodaja? Jeste vi na nekim pijacama ili ste samo na manifestaciji? Znate kako, nekad je moj muž išao po pijacama, ali malo su te tržnice, da kažem, zamrlo je, nije to to, ali manifestacije, to je već neka druga priča gde se lepo prođe, mi smo prepoznatljivi. Pa na nekim manifestacijama tipa Kačareva smo preko 20 godina u turi, sad smo bili u Topoli gde smo odlično prošli. Nas su hteli da sruše. Je li tako? Jeste, jer smo zanimljivi, prodajemo zanimljive proizvode, a ujedno su zdravi, domaći i tradicionalni. Bez ikakvih dodataka, nama je jedini konzervans so. Ko imate grla na vašoj farmi? Ja trenutno, mi nemamo farmu, mi sarađujemo sa oko 100 registrovanih gazdinstava. Sirela je tamo krajem 90-ih počela kao mala porodična firma i prepoznatljiva na tržištu po proizvodnji sirela. I tako je, da li je tako ostalo i do dan danas? Sigurno, evo, su tu vaša sirela, ali imate i neke druge proizvode za ovih 30 godina. Naravno, Sirela se kao mala porodična firma našla na mlečnom putu, jer sirelo se nalazi na početku svega. Znači, na početku svega nalazi se mleko, posle mleka dolazi sirilo i tek onda imamo... Možemo do sira. Možemo doći do sira. I jedini, da kažem, zajednički imenilac svih ovih sireva ovde različitih je sirilo. Ništa drugo nije zajedničko, čak ni vrsta mleka od kog se prave, to je jedino sirilo. Mada vi ovde vidim da pominjete jogurt, kiselu pavlaku, beli sir, kačkavalj, mozzarelu. Da. Što se tiče ostalih naših proizvoda, znači mi imamo starter kulture u našoj ponudi, starter kulture za proizvodnju različitih vrsta, kako belih sireva, sireva parenog testa, sirnih namaza, jogurta, kiselog mleka, kisele pavlake, kefira i svih ostalih kiselo-mlečnih proizvoda. Možda najinteresantnije što se moglo čuti na vašoj prezentaciji je jedan proizvod koji omogućava da kajmak malo duže može da stoji, duže od 10 dana, čak do 3 meseca. Evo, recite nam o njemu. Znate kako, to su istraživanja koje su radili i mnogi fakulteti, mnogi naučne ustanove. Mi smo jednostavno proizveli posudu. Mi se bavimo proizvodnjom različitih plastičnih posuda za pakovanje kako mlečnih proizvoda, tako voća, različitih mesnih prerađevina, svežeg mesa i slično. Imamo dosta posla na tom tržištu. Između ostalog radimo posude od peta u koje se pakuje kajmak. Taj kajmak može da se pakuje u inertnoj atmosferi, to je MAP atmosfera, i kajmaku se produžava dosta rok trajanja. Proizvodi od mleka su najzdravija hrana od samog rođenja pa do suđenog dana, kaže zdravičar, na otvaranju manifestacije Mlečni put. Dragiša Simić iz Lazarevca, to su njegove reči. Svi smo nekako odgajani na siru i kajmaku, na mleku. Međutim, poslednjih godina svedoci smo, ide to u duboku, onako, neću da kažem duboko, ali ide u krizu. I naše selo je baš prava slika toga, nažalost. Imamo ovde područja i krajeva sela
gde ne samo stariji, nego i srednja generacija pamti da je bilo po 50-60 krava na primjer, od zaseoka do zaseoka. Danas na toj relaciji imamo po 2-3 krave, jedno gazdinstvo, ostalo da drži 2 krave. Ova manifestacija je, ajde da kažemo, pokušaj da se tome stane na put, da se ne odmaknemo, ne otuđimo i ne odreknemo krava i ne odreknemo mleka. Pokušaj borbe, kako to malo čas profesorka Snežana reče na svojim predavanjima, da se ne predamo, da okupimo proizvođače sira, prerađivače mleka, da oni kažu neka svoja iskustva, kako su opstali, kako se bore, da razmenimo ta iskustva, da se to malo poljoprivredno gazdinstvo koje dominira na ovom području ne preda, nego vidi svoju šansu da ako ostane sa 2-3 krave, da mu to može biti možda u prvom momentu sigurno ne osnovni izvor prihoda, ali neki dopunski da, a onda da iz toga raste. Evo videli smo da jedna kriza kao što je korona je podstakla ljude da se prilagode i da naprave proizvode koji donose više prihode od onoga što su ranije prodavali. Ovo bi trebalo da da neki recept, baš to, da vide sami da ajde u prvi mah to bude neka dopunska delatnost, a onda da traže računicu. I kako smo čuli, najveći broj proizvođača upravo traži tu meru. Šta može da uradi unutar svog gazdinstva. Mi ovde nemamo, a mogu slobodno reći, ni centralna Srbija nema velikih farmi previše. I to nije poenta? Ne, naravno. To je odličan zaključak. Znači, baš je cilj to da to malo gazdinstvo ne mora da bude komercijalno, ali nipošto ne sme da odustane, da se preda. Evo na malom panelu i savjetovanju, mini savjetovanju ovde u Domu kulture u Gornjoj Gorevnici profesorka Snežana Bogosavljević-Bošković održala jednu lepu prezentaciju i šta smo mogli da čujemo, da je proizvodnja sira zapravo zahtevan i složen proces, ali može da donese lepe prihode. Pa upravo prerada mleka u sireve i u kajmak je dobar način kako da se prevaziđu teškoće u mlekarskom sektoru. Naši proizvođači su se i ovog puta pokazali kao bistri, visokoumni. Oni su znali da prevaziđu neke probleme u otkupu i da svoj proizvod plasiraju kroz finalan proizvod. Pre svega su to u pitanju beli sirevi i kajmak. Znali su da ukoliko mleko ne predaju mlekarama, već ga prerade, će ostvariti veću zaradu. Mi smo danas bili u prilici da vidimo brojne proizvode specifične, karakteristične. To su sirevi sa raznim dodacima, bilo da se radi o belom luku, bilo da se radi o paprici, o tartufima. Dakle, jako je inovativnih ideja koje su plasirane kroz sireve i pokazalo se da je to zapravo ono što je pravo i što je najbolje rešenje u onim vremenima kada postoji kriza u mlekarskom sektoru. Ja sam ukazala na važnost i na značaj, recimo, proizvodnje sireva sa oznakama geografskog porekla. U Srbiji imamo više tih sireva, kao što je recimo homoljski kravlji beli sir, kao što je homoljski ovčji beli sir, kozji, staroplaninski, sjenički i tako dalje. I pokrenula sam jednu inicijativu da mi odavde pošaljemo ka našim proizvođačima, ka našoj lokalnoj samoupravi, ka stručnim našim telima, inicijativu da na nekom od sledećih ovih savjetovanja i naših skupova govorimo o našem domaćem proizvodu ovde sa ovih područja. Autohtonom, da. Mogao bi to da bude, recimo, zašto da ne, jelički beli sir, jelički kajmak, pa da i mi konkurišemo na ovom velikom tržištu, tržištu sireva sa svojim domaćim autohtonim sirevima. Kad već imamo jelički dukat koji je toliko dobar kao konjak, kao francuski konjak, zašto ne bismo imali jelički sir?
Milićeva je rakija ili Jelički dug? Pazite, na ovom podneblju zaista imaju fantastične rakije i ne zna se koja je bolja. Od Jeličkog Dukata imamo mi gore i Karadžinu, Viljemovku, imamo i šampiona i najstariju rakiju u ovom delu Srbije, a to je Milićeva. Iz Trepče. U svetu. Višestruki šampion. Vi znate, a ja sam autor ove manifestacije. A šta mi je bila namera? Da bar na 3 dana oživim jedno selo i jedan potok. Kom povodu? 2 meseca nam je trebalo za to. Ovde žive neki dobri, vredni, skromni ljudi i ovo im je vratilo veru da je narod nestao. Dakle, ovde vidite danas, sinoć je ovde bilo nekoliko hiljada, danas ovde biće krcato, fantastični proizvodi, to domaći koji su nastali radom, nečim trudom i vrednih domaćica, vrednih kazandžija, evo kao što je Milić. Prvak Balkana, 69. Koja rakija dobro ide uz sir? Molim vas, jeste razgovarali sa Vukicom, ona je odavde. Sa Vukicom se spremamo, dogovoreni intervju. Ne, dogovoreno, sve je dogovoreno. Dogovoreno, na fudbalskoj utakmici između Crnki i Plavuša. Rešeno. Poznate Gorevničanog, Bresa gradonačelnik, Čačka Milun Todorović, a tu je dobro i Vukica Lazović, onda gospodin Glišić sa Agronomskog fakulteta. Eto, ima vas, boga mi, Predrag Koraksić-Koraks, puno je, imate jednog hirurga. Tako je. Velika plejada poznatih ljudi. Moje poreklo je iz Gornje Gorevnice, moji roditelji, dedovi, čukon dedovi, pradedovi, svi su odavde i po ocu i po majici. Ja sam rođen u Čačku, sestra i ja, ali uvek sam bio vezan za selo mojih predaka i kao dete dolazi ovde na letnje raspuste i naravno da je to ostalo u mom srcu. Ovi vredni, divni ljudi su uvek bili pre svega sjajni domaćini, ali uvek i vredni poljoprivrednici. Nabrojali ste neke, naravno to su i profesor Blagović, profesor Milovanović, doktor Đuro Đurović, veliko ime, još početkom 20. veka, zaista veliki ljudi i na ponos uopšte Čačka i svih iz ovog dela Srbije. Kako je staro selo? Odakle tu ime Gorevnica? Šta je to gorelo ovde? Pa, interesantno je, 2 sela su istog prezimena, ali drugačijeg imena. Ima Donja Gorevnica, ona je pored Mrčevaca, tik uz Mrčevci, i Gornja Gorevnica ovde na putu ka Jeljenu, 30 km su udaljeni, nešto manje od 30 km, a predanje kaže da, još u tursko doba, kaže gori, bile su veliki požari, gori gore, gori dole. I po tom predanju Donja Gorevnica, dole gore gori, ovo je Gornja Gorevnica na putu ka Jeljenu, Soboru, Maljenu, naravno Ravnoj gori, a ovaj dole u Moravsko, pitomo Moravsko selo pored Mrčevaca. To je neko predanje, ovde zaista postoje još iz srednjeg veka iskopine, arheološke iskopine i manastara i crkava. Ono što je važno, selo živi, osnovna škola, 8-godišnja škola Vojvoda Stepa Stepanović, 180 đaka, crkva, fudbalski klub, evo sada renoviran dom kulture. I vredni domaćini. Veoma vredni, gostoljubivi domaćini i zaista sam ponosan na njih. Svež planinski vazduh na 400 nadmorskih metara ovde pod Jeljene i Galiča, u dolini Dabrova. Tako je, ali ne mislim da je ovo baš planinski, mislim da više vuče od reke, to mi tako kažemo, ta svežina vuče od Gorevničke reke. Evo, jedna od najpoznatijih Gorevničanki, Vukica Lazović, glas zapadne Srbije i lice zapadne Srbije. Šta još nismo znali o Gornjoj Gorevnici? Ima mnogo toga. Pa onda kad kažete Gornja Gorevnica, ja se odmah osmeh razvučem zato što je to selo mojih predaka i za mene najlepše na svetu. Naravno, ovde je moja očevina, ovde je moja dedovina, ovde ja sređujem staru dedinu kuću i maštam o tome da jednoga dana dođem tu da živim. Dakle, to je za mene kad dođem ovde poseban doživljaj, ovde sve najlepše miriše, ovde su tako lepe, vidite livade, trave, brežuljci, kuće, kao na slikama na Ivaca. Tako to izgleda kad pogledate iz drona. Znači, to me podsjeća uvek na one slike na Ivaca, vidite kućicu, vidite njivu, vidite zasad, vidite šumu. Prelepa dvorišta uređena.
To je tradicija ovde. Ovde su ljudi od uvek odvajali ekonomsko domaćinstvo od onoga gde žive. Znate, uvek su štale bile udaljene od kuće, prosto i dvorište je bilo odraz domaćina, odnosno domaćice. Ako je dvorište uređeno, znači da je u kući, tako? I to je uvek bilo bitno. To je uvek cveće, to je posađeno, to su klupice, travice. Tako, to je jedna kultura življenja, prosto ne znam, ali od uvek. Od kad znam za sebe, od uvek je bilo tako i to se prenosi s kolena na koleno. A malo što mi reče, ovo je u stvari dobrim delom industrijsko selo i rudničko. Rudarsko, što biste rekla. Rudarsko selo, jeste. Gornja Gorevnica je i u staroj Jugoslaviji važila za selo sa najvećim brojem penzionera. Zašto? Zato što u samoj Gorevnici postao je jedan rudnik magnezita Brezak i neposredno blizu Gorevnice u Milićevcima druga jama istog tog rudnog nalazišta magnezita. I uglavnom su ljudi bili zaposleni u rudniku, a poljoprivreda je nekako bila sa strane za svoje potrebe. 3 kravice, 5 ovaca, malo bašte, malo njive. Dakle, radilo se i živelo od rudnika. Postoji jedna priča, ko je poveo? Boga mi izgleda da su povela Plavuša. Da ne zaboravimo, mi smo došli da vidimo Dabrova na stadion FK Jedinstvo, jel? Jeste, FK Jedinstvo. Tradicija fudbalska ovde je isto pristojna. Igraju crne, da, tradicija pristojna. A ženski fudbal? Jeste, ovde svake godine u junu igraju crne mame protiv plavih mama. Ili plavuše protiv crnki, kako mi to skraćeno kažemo. I to je onako jedna fantastična razbibriga iz animacija i druženje i uvek se nađu tako nekako, znate, za nas Gorevničane vole da kažu svi ovde u Čačanskom kraju da smo mi nekako mimo svih. A šta to znači? Malo smo nadmeni. A zašto? Pa zato što volimo za sebe da kažemo da smo najlepši, najpametniji, da znamo sve najbolje i ne padamo mnogo na neke veličine. Znate, prođe sad neka slavna ličnost ovde, mi ćemo kažemo, pa šta? Pa to i nije loše. Tako to funkcioniše, ali u svakom slučaju... Imamo mi nešto lepše. Jeste. Selo vrednih i poštenih ljudi, ljudi koji su jako volili se školuju. Ovde su čitave generacije, su završavale fakultete. A ovo manifestacija... Lepo je što ste osmislili jednu manifestaciju, niste imali manifestaciju. Ne, nismo. Iako smo drugo po veličini selo u Čačanskom kraju, nismo imali nikada nikakvu manifestaciju i manja sela su se nekako tu snalazila, bila Kajsijada, ne znam, Kačamakijada, svašta nešto, a Gorevničani nikad ništa. Mi tako najlepši, najpametniji, najšarmantniji, pa ništa. I onda smo smislili opet da budemo mimo sveta, kad svi odustaju od mleka i mlekarstva, mi ćemo da napravimo manifestaciju, da kažemo da od mleka može dobro da se živi. Sad nas mnogi pitaju, pa otkud kao mlekarstvo kad ovde sve ukupno nema 100 krava? Pa ni u Guči nije bilo za 2015. godine ni jedan trubački orkestar, pa su oni prestonica trube. Tako je. Jel u Pranjanima ima neki violinista? Nema. Ali su oni prestonica violinista. Prema tome, sve se može kad se hoće. Prva manifestacija, mislim da je bilo jako zanimljivo. Juče je bio prvi festivalski dan, danas drugi, sutra takođe nastavljamo i nadamo se da će da ovo bude tradicionalna manifestacija. Videli ste i sami, okupili su se jako zanimljivi izlagači iz cele zemlje. Dakle, imamo šta da pokažemo, a u neku ruku i da kažemo ljudima koji se bave stočarstvom, mlekarstvom, nema para u sirovini. Pare su u proizvodu, jer svi ovi ljudi koji su izlagali, niko od njih se ne žali da nema posla, da mu je potražnja mala, dakle sir, kajmak, raznorazni proizvodi od sira, kajmaka, kozmetički proizvodi od mleka. Dakle, treba samo osmisliti dobro šta želite od tog mleka da radite i da to uradite kvalitetno, onda nema zime. Od najboljeg leka do najskupljeg leka nema boljeg leka od običnog mleka. Tako je. Tako kaže Duško Radović. Evo, to je onda... Pa to nam je prva hrana, prva vakcina, to nam je prvi zalog, što kažu to je to. Jeste. Hvala ti, Vukice, puno. Hvala i vama što ste došli. Hvala vam puno. Sjajno. Igraš fudbal? Pa izvela sam počasni udarac.